Zdravo. Danas ćemo naučiti kako se piše jedno prijateljsko pismo u programu za obradu teksta. Dakle, krećemo. Svako pismo sastoji se od sljedećih 5 delova, a to je naslov, pozdrav, glavni deo, završetak i potpis. Pa da krenemo redom. Prvi deo, naslov. Naslov se piše u desni ugao, znači desni ugao pisma. Sadrži adresu onoga ko šalje, mesto odakle smo i obavezno datum, znači kada pišemo. Datum bi trebao da bude rečima ispisan u celosti. Kada smo napisali prvi deo, naslov, krećemo na drugi deo. Drugi deo nam je oslovljavanje onoga kome pišemo. Znači, pišemo sa leve strane, na primjer, draga bako, dragi prijatelju, zdravo i tako dalje. Znači, moramo da oslovimo osobu koju pišemo i onda ostavljamo, obavezan je zarez, i onda ostavljamo bar jedan red prazan i nastavljamo dalje. Treći deo je glavni deo. U glavnom delu pišemo obično nekom zahvalnicom, znači oslovljavamo tu osobu, pišemo svoje neke ideje, neka svoja pitanja, hvalimo se što smo uradili, znači zavisi, znači od novosti koje želimo da saopštimo o tom našem prijatelju. I završavamo polako, znači jedna rečenica, zaključak, i krećemo na četvrti deo koji je obavezan kod pisanja pisma, a to je završetak. Završetak mora da počne početnim slovom, velikim, i može da glasi kao u ovom primjeru s ljubavlju, ili sa poštovanjem, ili srdečan pozdrav, i iza te reči ide zarez. Onda obično ostavljamo još jedan red prazan i potpisujemo se. Znači peti deo će biti naš potpis. Potpis može da bude štampan, znači da ovako iskucamo, ili kada odštampamo pismo, onda ručno, svoj ručni potpis bi bio najbolji primjer. To bi bilo o našem pismu, a mi ćemo sada da krenemo praktično da pišemo pismo u programu za obradu teksta. Vidimo se!